Dobrodošli u Skriveni grad. Evo i glavni događaj! Želje! Gde želje ispunjava drvo želja. Znam šta ću da poželim. Želim u divljinu, gde je pravi sneg i zle koale i strahote. Ali jedna želja je promenila sve. Drvo želja mrtvo je. Kaća Repić, oposum, moraš da popraviš ono što si uradila. Pridružite nam se u avanturi za spas Skrivenog grada. Priča iz Skrivenog grada. Drvo želja. Pričekajte me, da me niste pratile. Ne bojim se, Jago. Mogu da idem gde god i ti. Moram da idem da kakim. Uskoro.